Mihajlo Janjušević, rođeni brat Marka Janjuševića Janjuša, izvršio je samoubistvo u 27. godini. Kako se ranije pisalo, on sa Markom, učesnikom elite, godinama nije bio u najboljim odnosima. A za domaće medije se nije oglašavao otkako je Janjuš započeo svoju reality karijeru. Mihajlo je živeo potpuno drugačije od svoja dva starija brata Marka i Borisa, a samo jednom je progovorio o Janjušu i njegovom učešću u realityju. Kako je krenuo live na Pinku, obezbeđenje je momentalno stiglo po Janjuša i izvelo ga sa imanja u Šimanovcima, kako bi mu saopštili tužnu vest o smrti rođenog brata. Iako nisu komunicirali, definitivno će ova vest slomiti Janjuša, koji ni ne sluti šta se dogodilo, pa je mirno napustio elitu kada je obezbeđenje došlo po njega. Marko je stariji od mene 10 godina, ima svoj život, ja imam svoj. Znam da je tamo par godina i nikako ne stižemo da se vidimo i čujemo, ali nismo u svađi. Mada nismo u nekim bliskim odnosima, ne mogu da lažem, imamo dosta drugačiji pogled na svet. Ne želim da neke njegove izjave i dela s ljudima tamo utiču na mene, jer živimo dva različita života, govorio je Janjušev brat.